Leco! E, dobroveče svim gledalcima, ovako. Ja ću biti vrlo kratak, s obzirom da vas ima još podosta da nominujete. Marko došao i izazvao je preveliku pažnju kod svih vas. Ja sam slučajno seo da popijem kafu, on je bio tu i razgovarao sam sa njim. U početku sam mislio, pošto ja zapravo, da budem iskren, ljude kad upoznajem prvi put, pitan da li znaju ko sam ili ne znaju. On je rekao da ne zna ko sam ja i meni se to jako dopalo i onda sam ušao u razgovor sa njim i bilo mi je interesantno da mu pričam ko sam ja i tome slično. Pa sam čuo i njegovu priču, pa na kraju toga sam onako razmišljao o kakvim šiframa se radi kod njega, s obzirom da sam čuo svašta nešto po kući o njemu. Ja sam znao da priču toliko meni ovo. Molim? Ja sam mislio da on ima Aspergerov sindrom, pa je to kao rezultat njegovog ponašanja ovde. Mislim, oni koji ne znaju šta je to, to je usmerenost ka jednoj ili ti dve oblasti, a za sve ostale oblasti si onako tuturututu. Da ne dužim sad na tu temu. Onda sam mislio da je asocijalan i onda sam pomislio to što gubi pamćenje, ima nedostatak inteligencije, pošto pamćenje je naša inteligencija i tome slično, ali ništa od toga zapravo nije se zadržalo kao glavna teza ili ti dijagnoza u mojoj glavi što se njega tiče. Smatram da je iskompleksirao pojedinca, ništa nikome nije uradio, nije nikog čak ni uvredio. Meni lično je smetao kada je seo pored mene i ja sam ga najljubaznije zamolio da se skloni, zato što eto ne odgovara mi, remetio mi auru i zamolio sam ga da se skloni, jer eto, ometao mi je proces razmišljanja svojom energijom i on je to uradio, tako da ja njemu sem toga ništa nemam da zamerim. Anita, sinoć sam je gledao dok se kupala gola i izašla ispred mene gola i oduševio sam se eto njenom fizionomijom. Brendo, ne kaže, mislim da najbolje izgleda kada je gola. I pomislio sam kakva šteta da nije malo pametnija i inteligentnija, da nije genetski ono jednostavno inteligentnija i da nije malo više poradila na sebi ili tome slično, a da bi bila dobra plesačica u Moulin Rouge-u, da bi bila dobra jednostavno akrobatkinja na trapezu ili ti nekom cirkusu svetskom. Devojke sa takvim izgledom su i klizačice, profesionalne, prima balerine, stvarno svi komplimenti tvom izgledu. Mislim da nisi toliko debidus kategorija, što bi neki rekli ovde, počeo sam prosto da se izražavam poput ljudi ovde u kući. Možda ćeš poraditi na sebi ili će neko poraditi na tebi u narednim godinama i onako malo početi da uživaš u životu. S obzirom da lepi ljudi uživaju u životu, ja sam ti primer za to i u svojoj 37. godini i ja i Brenda uživamo u životu, ali mi smo razvijali i mozak. Mi smo se razvijali onako nešto neuništivo, nepobedivo. Mogu da se družim sa tobom malo da pa možeš da učiš od mene, ali nemam ja puno vremena za tebe, iskreno ti kažem. Da, to je to. Koga nominuješ? Nominujem... Anitu. Nominujem tebe, Marko. Tebe ću ja sačuvam, jer ipak, hajde, znamo se. Važi, hvala, Brendone. Hvala i tebi. Molim, ti ima vremena, još 26 ljudi. Naljuti ću se na vas. U svojim slasim slikove sam ono polomio. Voli me glava više, smučilo mi se i mangup i korec i to nema ovdje uopšte. Ako bi se... Sada krenemo da nite prvo. Anita, pa nju sam upoznao prvo preko Instagrama kad nas je neka zajednička grupa postavila tamo. Imali smo neke zajedničke klip gde ona mene... Ne, ti si mene spomenuo. Ti si mene spomenuo i prvo si spomenuo Milicu da bi... Da je jedina devojka koja ti se sviđa, pa ja... Ona mene spomenuo, nije bitno uopšte da li ste se šerovali po Instagramu. Nego kakav ste utisak stekli jedni od drugima u toku boravka. Djelovala mi je opasno. Ali ovako, kad sam... I vidim ja na live-u tamo na 100 ljudi kad uđu kao ljubim se s nekim, ja vidim nekog lika brka to. Ne lupaj, molim te. To je Bakerdo. Dobro, i nebitno. I onda ušao ovdje i vidio. I onda vidim da je ona u stvari dobra devojka, vredna, može da se prožrtvuje, da se trudi za neke stvari, ali...
mislim da to radi malo na pogrešni način i da ovdje te kako ljudi koji sad govore da radi pogrešne stvari na stedijski način, da to i ne treba tako. Piše samo ljudi. Ljudi koji sad ovdje kao davali su savjete i vređali su i ponižavali i sve, ali oni te kako prelazi preko toga. Više ne. Ja kao drug možda mogu da joj dam savjet i da joj to kažem u sobi kad, kad nije live i kad se ne, a ne ovdje za crnim stolom da je sad iskritikuje. Tako je. Ja i te kako mislim mogu da joj kažem da treba malo da promijeni svoje ponašanje i da jeste dobra osoba. A i da nije ubila ovdje čovjeka da joj stalno spominjemo kako će njeno dijete u budućnosti da reaguje njeni roditelji, jer ovdje imaju odnosi koji su se i ljudi koji su radili grozne stvari pa i nismo spominjali, ja mislim da smo trebali. Mislim da eto, dobro je i neću više da komentarišem. Što se tiče ovog dečka, njega sam, njega ovdje kad sam pričao ovdje s njim pre neki dan, on mi je pričao u tim nekim odnosima kako je upoznao svoju devojku, šta je priređivo te neke srčanice, papiriće, spodjastike i te stvari, 70 papiriće, da mene je bilo simpatično i posetilo me na neku, eto... Ne, Anita, trebaš da imaš osjećaj, prvo da si nominovana, a druga stvar da je već troje upuši oni. Okay. Elementarnog osjećaja nemate za mnoge stvari. Nisam ništa njemu rekla. Pričam sa Anom. Ko može, ko ne može, ja ću da odredim. Slušate. Na vama nije da komentariš. Možete da čutite i slušate nominacije, a mislim da bi to bio i red s obzirom da si nominovana. Pričao sam sa Markom kada je ušao ovdje, pričamo o tim nekim odnosom sa svojom devojkom, šta je priređivo, srculenca ispod jastuka, ne znam kako je upoznao sve to. I to me posjetilo na neku, eto, ljubav iz srednje škole, pozdrav za Miljanu. Svejedno, mislim da nije eto toliko, ne znam da li je polirant ili nije, ali svejedno osoba koja hoće vidjeti kući ne bi pričala sve ove stvari, tako da mislim da njemu ovo malo stvar neće da sad kažem da je polirant, ali eto, poslaću Anitu, ostavljam njega, vidjet ćemo koliko će ovo da dobro deluje njega, mislim da će ostati malo duže ovdje, to je to. I padne mi koncentracija, to hoću nešto da kažem, ovdje nije možda po 5 puta. 19.9. Hvala Peco, slađi, izvoli. Hvala vam dobro večer gledalcima, pa ja ću biti kratka pošto je već 15 do 5. Počet ću od novog dečka Marka. Smatram da je Marko, kao što su ovdje mnogi rekli, polirant. Mislim da čak i nema devojku. Ne sviđa mi se, da, krsti se do ujutru, do sutra to jeste. Kažeš da hoćeš da ideš kući, ali ovdje se konstantno svađaš sa ljudima. Ako neko hoće da ide kući, on samo konstantno ćuti, a ti to ne radiš. Tako da mislim da ti Janjuš malo izdigao i napravio te malo bitnim i atraktivnijim nego što jesi. Ali tvoja će maska pasti već sljedeće nedelje. Ja bih voljela da sutra odeš kući. Samo sekund. Ja bih voljela stvarno... Ja bih voljela da ideš kući. Jer iskreno ti kažem, baš smaraš više sa tom pričom. Što misliš za nju ovo? Ma ne, za nju ili za njega. Iskreno, pošto ne govoriš ime devojke, tako da ovdje i tekako imamo prikrivene homoseksualce, tako da možda bude i njega. Kad si već bezobrazan. Nemoj u reč i izlaganje da mi ulaziš. Hvala lepo. Što se Anite tiče, Anita je preslatka devojčica, devojka. Meni se ne dopada njenog ponašanja, ali ona to vrlo dobro zna. Par puta sam je posavetovala i odustala naravno od toga. Kada je nervozna, jako ja i ona se svađamo, ali itekako se brzo pomirimo, ona nema lošu nameru, mislim da je samo neko jako posavjetovao kako ne treba da radi jer je se uplašila za opstanak, za neke stvari. Nisam se uplašila, slađo, ja sam od početka... Ok, mogu ja da kažem pa ćeš ti, evo brzo sam, evo sekund, da. Mislim da je i pre imala emocije prema nekim devojkama, ne ovdje nego napolju. Ne verujem da je prva devojka matora, to je moje mišljenje, sad možeš naravno da me demantuješ. Misica si zadruge 6, to treba i da tako da se ponašaš, tako da oblačiš se, da ne ulaziš u emisiju onako kao da si izašla iz bolnice. I naravno, ne mogu da te, kako da te pošaljem, ne mogu, majke mi, eto majke mi. I da, samo nemoj da se kuneš više u dečačića, u Ruricu, tako da ne mogu, moram da pošaljem njega, smetam. Čekaj, sad mi kažeš njega.
Hvala znači, puno. Prihvatila si ovo ovaj nju i njega. Hvala puno, slađo. Okay. Petrući, izvoli. Gde je Petrući? Evo me. Aj, znam da si dole. Dobro večer svima. Dobro večer. Počnem prvo od Mareta. Veri je on super lik, majke mi. Svaka čast, majke mi, za igru. Da se... Za koju igru? Dobro, možda i ne igraš, ajde recimo. Meni je samo bilo sumnjivo kad si rekao, kad su pitali kako si ušao ovdje, ti si rekao ovako. Šta je rekao? Ovako? Ovako je rekao. Kako si ušao, kako si došao odluke ako toliko voliš ribu? Zar nisi seo popričao s njom, da li da uđeš da ti kaže čekaj gde ćeš? Ozbiljno ovo ono. On je rekao ovako... Ali šta sam rekao posle toga? Meni je u životu sve ovako, razumeš? Moj posao je ovako. Ili ti ili te nema. Da, ali dobro, ne možeš tako ako voliš toku ribu. Mislim... Da sedneš s njom, popričaš, da li ide, morat će... Ne mogu da pričam, ne sme da pričam zbog ugovora o stvarima iz spoljašnjeg svijeta. Ivane, moramo da budemo obrži, molim te da ne ubacu. Dobro, ajde, ubrzat ću, znači dobro, nema veze. Ne, samo da znaš ono da... Va? Šta da ti je zanimljivo, da ti je pričao sve. Dobro, pa pričat ćemo, ako si tu u Beogradu, vidjet ćemo se. Sve to je ti isto. Samo nemoj džeparić. E, šta? Zezam se. Neka, sve jedno, za Anitu da ubrzam, a? Morat ćemo svi. Moram da obrazlažem za Anitu ili ne moram? Pričaj, mislim, pričaj, ne moraš sad da... Anita, mislim da je jedino što konkretno ima dobra duša ovako. Ovo ostalo, folirant, klasičan, mislim, ono, sve zarad kadra, zarad... Vi džubre jedno. A ne, ozbiljno. Nemoj da si mi se obratio više. Pa dobro, onako ne pričamo. Sad, više. Imaš cigaru, ovo, ono, nemam, imam. Dobru dušu, ima jedino to, ovo ostalo, sve foliraža, ovaj... Pozdrav za Vasilije i Nikolu, ovaj, Zarubicu. I to je to, ostavljam Marka, šaljem Anitu. Hvala, hvala. Petrući. Palčice, izvoli. Oprostila sam ti. Dobro jutro svima. Ovaj, što se tiče Marka, ja sam već u radiju rekla da mislim da je jedan ozbiljan folirant. Pre toga smo imali kratku raspravu gde sam itekako videla da ovaj čovek sa ovako nevinim izgledom itekako zna da odgovori jako bezobrazno i jako vulgarno. Takođe da, takođe ovde, ovde ne dolazi bilo ko tek tako. U reality si došao veoma promišljeno. Takođe posao kojim se baviš takav je da sve radiš promišljeno, glumac i tekako jako dobar. Folirant, eto, držim se toga. A šta je tu folirant? Što se tiče Anite, Anita i ja ovaj smo... Da, Anita i ja smo okej. Kad je ona nervozna, posvađamo se malo. Kad sam ja lošeg raspoloženja, posvađamo se. Sve to veoma brzo prođe. Znaš, odlično moje mišljenje o tebi. Tako da, eto, to je to. Šaljem Anitu, ostavit ću Marka. Zavljaj, zavljaj. Dobro, da ću ima. Anita, Anita, bila da te je bila tijekom, da se to prava. Mlada si luda. Čutka. Mlada si luda, ali samo nemoj da mi nerviraš materiju, bit će to sve dobro. Ono, nervira me. A ovo ljudinu, naravno, ja sam te upoznao, Marko, sranju što smo pričali, bilo je top, smešno. Smatram da si inteligentan, zanimljiv za ovaj reality i treba da ostaneš ovde. Poslaću Anitu, ostavljam tebe da zaradiš malo para za devojke, idete negde. Ajde, Uno, Sofija Una. Dobro jutro gledalcima. Ajde, ja ću biti kratka što se tiče Anite. Pa, ja mislim stvarno da je ona isto ono što je i napolju, da je i ovde, da ništa nešto posebno ne kalkuliše. Ali da, apsolutno je uradila sve da zarad realitija da mu je pružila mnogo. Ja da recimo radim na izboru u takmičara, ja bi uvek Anitu izabrala kao nekog ko treba da bude učesnik ovakvog formata. Mislim da si pružila mnogo toga, da li svojim delima, da li će neko ti morališe ili ne, to je tvoja stvar, da li ti radiš sa Markom, sa Zolom, sa kim god matorom, tvoja stvar, imaš legitimno pravo da se... Samo da znaš, sam se šalila, nisam mislila stvarno. E, dobro, drago mi je zbog toga, da, to sam htjela i da ti zamerim, zato što mislim da stvarno, iako nismo pre bliske, mislim da znaš da nemam lošu nameru prema tebi, da apsolutno nisam neka adresa stvarno gdje treba da se ljutiš i mislim da to čak i kad uradiš u nekom momentu, pa da se pokažeš. Brzo složila bi se s mnogima da nemaš lošu dušu, a opet ti kažem, ovo sve što radiš, radim sebi. Upravo to, pravo, kako ćeš se predstaviš ovde, apsolutno ti to ja ne mogu zameriti, ali kažem opet da bih uvek izabrala ovakve takmičare. Mislim da si napravila ozbiljan put za reality karijeru.
ovaj, i za reality učesnika i sledeće, i one tamo sezone, i da imaš apsolutno sve i izgled i svi tvoji postupci ovaj, da, da to govore. Što se tiče Marka, mislim ćao. Da... Ćao. Prema meni si okej, okay, korektan, stvarno ništa, da nisi uvredio, ne smetaš mi, ali isto mislim da diraš ozbiljno nerv. Mislim da I ti. Imaš nešto što, što treba isto tako ovom realityu, da neće ti tako otići, ovaj, pa da vidimo se svega, ovaj, šta ćeš dalje da, da ponudiš, ovaj, tebi ću ostaviti, a niti poslati, to je to. Hvala. Hvala. Na ljuti ću se svega. Dobro jutro. I zove su Marko Štuživa, dobar dan, tuživa da sam Alan. Ovaj, pa počet ću od Anite. Prvo ćeš neke dobre stvari u njoj. Radna, ajmo, vredna. Ajmo ljudi, ući ćemo. Polak, radna, vredna, drug, pozitivna osoba, nasmejana, to stvari koje se kod nje sviđaju, stvari koje su kod nje loše, neozbiljna u nekim ličnim svojim, ovaj, kao se kaže, u ličnim odnosima sa ljudima koji su njoj dragi, ne i obaveze koje ima, nekako usreći na neki način neke druge ljude i zagledajući sebe kroz tu priču, a onda čineći nekom svom bliskom vrlo loše stvari i vrlo loše osjećanja. Tako da mora o tom da povede računa. A najgore stvar radi isključivo za sebe, ništa ona ovdje nema ni uradila loše, ona je uradila ovdje sve sebi samo. Tako da niko je ni nešto navraćao. I šta me najviše večeras ovdje kod nje ovaj, frapiralo i ovaj, to sam Matoru rekao, svi komentari koji su bili sve, ona gledala samo u Matoru i samo čeka kada će da se sa Matorom izjebe. To je cijela poenta njene priče. Tako da, od ovoga momenta, ja sam nju posmatrao cijelu noć, mislim da nije normalna, ali to nije izbor, ne kaže što god doći, to je, ja se u te stvari ne mišam. Mi ćemo Matora sada preko puta mene, to što stiče, a nije to sine, to ti misli samo se jebati, nešto je tvoj izbor, tako izvoli, radi što god želiš, što mene ne interesuje. Nije to toliko loše. Što se tiče, ok. Kaže da nije normalno. Djevojka nije normalno, ovdje se vi... Vi se ovdje trudite 3,5 sata da joj dajte znati da djevojka nije normalno kada tiče. Što se tiče gospodina Milovanovića... Ovaj... Pa, ničim izazvan si ovaj... Ovo napravi ovaj... neku priču, ali to treba da zapališ Janjušu Ivan. Znači, nisi ti toliko inteligentan za ovo da to su radili oni tebi ovaj, svjesno. Ti je samo bio inteligentan što se provalio o čemu se radi pa si i tekako to ovaj, iskoristio i to imaš pravo legitimno, tako i treba. Ovaj, kad si vidio da ta priča pivo, onda si ispričao par priča koje su jako interesantne. Kao pojava si interesantan ovaj, zanimacija sa kojom se baviš, to je, to stanizam i to su stvari, sam polakano moliti, to stvari koje su ovaj, interesantne. Tako da se samim tim ovaj, pričama ko si, šta si izazvao ovaj, neko zainteresovanje. A s druge strane, kad nije htio da otkriješ ništa, nime, bilo čega, ničega, sve skrio, postao si na taj način simpatičan, onda tvoj plač bez suza za šahovskom tablom napolju kod... Kako mi je zvijek, kako mi ješ bez suzao? Pa dobro, nije to bilo baš nekako ubjedljivo. Evo, Janjuš je bio tu. Dobro, Janjuš ne vrije ništa od Matija. Ja ne vrije ništa od Matija. Evo, Rodni je bio tu. Pa dobro, ja mi još manje vjerujem. To ja sam bio tu. Ja ne vrije ništa. Ajde, ajde, čujemo Miću. Da što priče koje... Ali opet kažem, sve je to okej. Ti nikome nisi uvrijedio. Nikom nisi rekao jedno nužno slovo. U nekim stvarima nisi dokazan bio, u nekim stvarima zatajio. Mislim da ti je priča o toj ženi od 50 i nekog godina kad si imao ti 19. Istinita priča, samo mislim da si prikrio jednu stvar jer nisi htio da kaže da si je jebo zato što je da priča izgubila smisao. Ovako ti si jedan divan dečko koga je baba zagotivila i jebala se sa svima, samo ne sa tobom. Pa nisam htio. Zato si bio sa njom. E mislim ti kao amater na toj priči od 19 godina pa. ne da te jebala zemljače, nek te razvala kokantu, tako neke stvari ne možeš da pričaš. Tu si bio jako ne, možda sad iz ovog ugla ne bi to bilo. Mislim da si sakrio tu priču i da te to samo ovaj, tu si ovaj samo... Ja sam bio iskren sa ko, ja kažem moje mišljenje, okay. Samo to, ostalo sve ovaj, okej si, ušao si ovdje da bi napravio tu priču, iza toga treba ti pomoć, tebi treba realiti ovaj. Neko si ko treba javno da se malo promoviše na način, nisi poznat u ovom svijetu na Balkanu kroz tu priču, ti si možda poznat u svijetu filma, da, ali na taj način nisi poznat, treba ti to kao promocija za tebe samog i da se promoviš kao neki čovjek. Ako tebe ta tvoja djevojka voli, toliko kog ti kažeš ti nju,
vas ne može. Bog da rastavi, ćete biti vječno zajedno. To odmah, ako te voli, ako te ne voli, jebaće samo što sveći jebalo. Znači, onda da znaš negdje. Ako te ne voli. Ako te voli, ako te voli to se opusti ovaj. Što se tiče ostalih stvari, mislim da, da ovo što su radili sad Ivan i ovi, to je urađeno više iz neke šale, ni ništa lično, to niko ima. Ja sam shvatio sve lično. Dobro, okej. Okay. Znam da sve imaš... I sve shvatam lično. Imaš pa to, zato si interesantan. Sve shvatam lično i tu... Upravo zbog toga ovaj, interesantan. Ko mi kaže, kaže... Ali ti si prošao, mislim da si prošao ovaj, odlično, eto, za 7 dana si skrenuo pažnju na sebe i poslao... Nemam tu percepciju, Mića. Tako, ovaj, da znaš. Poslaću tebe, a niti neću ovaj hvala poslati. Ja znam da bi on je voljela sada kako će da reaguju ljudi to što ona uradila, što se mene tiče, ne, ostavljamo da se diša. Znači, ostavljaš Anitu, Mićo, šalješ. Da, ostavljamo da se diša. Šalješ Marka, Boro, izvoli. Da li ima šanse da odeš u Boro? Dobro jutro. Boro, kaži ono. 21.13. Kaži ono, Boro. Ajde, Boro. Što se tiče...